Kako mi ovdje lepo, ja mislim se. Pa to će kod mene izbaš. Ovdje grlimo ljude, tešimo i pričamo da će da bude bolje. Nema što da... Ovdje je chill stage. Da. Ovdje nema tenzije, ovdje nema... A i tebi sad u ovom trenutku i ne trebaju tenzije. Ne, brate, ono. Da će onda sve biti. Da mogu ti da vam tebe krivi za to da si ti strašno? Ma, znaš šta je meni uvjerao? Sedim i mogu, brate, svi ćute. Izgovara čovjek, prodala si mi, ušla ovdje za pare, ušla, prodala si za pare, prodala mi. Ti si ušao ovdje za pare, a prodala za vas, a prodala si mi. Da, da, da. A on ušao ovdje, a on ušao ovdje za pare. A on ušao ovdje za pare, da tako, imali ste zajedničke. Koga prodao? On meni, on mene sad još krivi, bre. Znači da su averila šeće život. Prodao je neko. Još ti ne obećao napolje zajednički život. Prodao sam, prodao sam se. I on ti obećao napolje, šta ti obećao i on prekrošao obećanje. I kao, ne može ono čekao, šta, ja sam tijela večera držim, ali ono hoće ovako. On mene tu da napušao. Ti ćeš u treću, še kažem, treba da se ovim glavim, da ću uteži. To je i rekao da će dobro. Gmar, gmar. Hoćemo u sve. Kao šta? Na sve pogađa. Evo sad, evo je sad, sad je peto mjesto. Da, ali moguće da ljudi to razmišlja. To je rekao. Da. Šta pričate, neće ništa. Ja mogu ti, ne? Evo sad, evo, sad je peto mjesto, hoćeš da ja niti. Neće, pričaj glasnije. Ne pričam ja, nego pričam Miljana, a druga stvar, da, kad kaže oče. Kad kaže oče, evo, ovo, telete reality, ajde, dobili ste ga, zamislite. A zamislite da ti tvoju životnu situaciju nazivaš reality. E, to je to, nije on performans, ono je bilo njegovo performans. To je to, ali veruj mi, on je te, on je sve ovo iskreno. Njima, to je surovo što on čovek ima 2 grama mozga i on je ovo izgleda. On se mnogo pogubio od sada. On se, on, ja sam njega danas 3 puta pitala, da tebi mozak ok. On se toliko zavazao? Da. Šta je? Mislim ja da ne znam, on kad izađe, kad vidi šta je radio, kako će čovek da... Ja mislim da on u ljubini duše nije ovako kako se predstavlja, ili? Neću da komentariš. Ima kao da je ovo... I ovo sve kao nešto, nešto što je on želeo da je nešto. Jel' čudno? Ima svoje ime, pojma to kao. Kaži se, lepa si ko dupe iznutra. To meni moja baba kaže. Nekako mi... To meni moja baba kaže. Uopšte, znaš, on kao hoće da on ispravi. Ispravi, ne nego da je on ko ispravi. Ja sam sad došao, srame bilo da sam došao. Da, još on tebe krivi što si ti. Pa naravno, ja sam i znala, ja sam to... Znači, ja sam rekla, to će najveći šok biti kada ona vidi, ali veruj mi, moj ulazak ovdje ti nashvataš kako je to nerealno. Da, ja nisam mislila da sam, znaš, iz priče ono, mislila sam da nema šanse. A što mu lepa, što mu uzeti život. Da, još razumeš. Baš ono, verovatno, evo drugi kažu da su čekali, da su očekivali. Da, da, da. Mene ko poznaje, as. Da, pa i on je pričao da on garantuje da ti nikada ne bi ovdje ušla. Što zna kako sam. Ali ovo me je... Rekao da ti polovi. Srozao. Nije mene srozao, ali njega jeste. Malo. Budeš kasnije, zabodeš ga deset puta u glavu. Malo pa se svađa sa Valentinom, znaš. Što? Zato što je išla da prinesi da se zvezda svađa sa svojom ženom. Bože. Ovo je malo. Da. Da se zade malo. Parce, parce. Spava, ne može da ostane iz kreveta. Jedi govno, Marce. Kaže Ana Spasović. Kaže Ana Spasović. Ja nju razumem, kao mnogo je teško. Njoj je teško, je li teško Ani? Je li teško tebi? Ne damiš ti? Ne, ti se ponožeš, ej, u celom ovom hlasu, ono... Ona drami kao to. Da, ona drami, on tu nešto kao, znaš, on kao nešto tebi će da određuje, kako ćeš tebi se ponožeš sad. Evo, bukvalno. Znaš, kao ne možeš tako. Pa eto, čula se što sam ti rao. Što ćeš ti meni tako, što ćeš ti meni tako. A joj nije razbio juga! Što ćeš ti meni tako. Bože. To je, pa nećemo tako, nešto tako može. Neće. Evo ti čuli se. Ja sam tamo sedjela i njemu rekla, bro, ti mene ne zanimaš, čovječ, mene boli dupe za tebe više. Kapiraš, to verovatno samo ego na... Ali kad oni kažu meni... Da, kad ne znaš ništa, bukvalno... Sutra u skafiću, verovatno moći da ti ono, raščonim, na proste činu. Ali kad kaže, a ne kaže meni, anđeo,
tu da te pustim. Meni Angela je žao, kaže. Molim te, aj molim te. Kako može da ti bude žao nje? Da, ali razumeš kako neko može da žali nju? Ovo kad ne prepoznaješ osobu, ono... Ja nego vrlo prepoznaje. O, sada u ovakvu... Na nacionalu 90% priče ga vrlo prepoznaje. Ali mislim da ga sad tek upoznaješ onako ne, loše. Samo je ovo... Pusti mi kad žena kaže da sam... Samo je ovo sada... Da sam došla ja, on ne može više vama da predstavlja ono što nije on. Aha, aha. Eto. Shvataš? E, Brendo, ne znaš engleski. Maco, ćeš ti zauvek ovako da me češnjiš? Da. Ne volim da češkam dobre ljude. Neca sme da te dodirne. Da, ja sam jedini koji sme. Jer inače... Misliš kao, neće nas spajati? Neće, da. Ne, nego ne može zvezda nam odrediti da li će da te dodirne. Pa i naravno, neće. Samo sam ti rekla, neće, kako. Da. Poslušaj me, ko majka ti kaže. Da. Molim te. Da, ba ja i tebe nekako gledam ovde kao nekoga ko mi je sroden, iskreno. I sve to gledam, doživljavam, naprimjer, kako bi sve to tvoje dete doživljalo. Da. Ja verujem da tvoje deci ne, lako. Najteže da gledaš kako majka pati. Ja sećam se jedne scene kad je Anđela ušla, a ja bio taj put da u stvari onda je toliko loša osoba, znaš, kao. I da ću ja kao, znaš, ja uzde da je pomazim za kosu, kao što sam tebe uzeo. Kad je ona kao, neću uraj moj kosu, znaš. Strašno. Uraditi bilo, nije bilo, da nema svima to ništa. Vidiš sad da ima. Nikada mi kaže da se ja njemu sviđam. Nijedan muškarac je kao ti. On je oženje. Jel, koliko sam ja dobro. Kad smo imali ono slupinske mesice kad smo bili na onom ženskom ostrovu i kad su nas odgovarali smo na pitanje šta mislite zašto su nas gledali svoje. I onda je propustao on i rekao pa ga su ženu kao provodili vremen, družili smo se u tom vremenu, pa je to vrlo zato. A ono je ostalo i rekao je sve isto što je sve što kaže i vjerovatno su kao nešto videli, kao što svi znate, čovjek je oženjen. I joj rekao, čekaj sad, šta ona, znaš, ona kao da hoće da kaže, a da nije, znači, pila mi se, a u tom trenutku ja Zvezdana kažem ovde, kažem Zvezdana, kad su dobili sudbinske listice, rekao, vidiš ti, da i nam vidi, rekao, malo ono što i mi ovde primećemo. I on meni kaže, je li to tvoje mišljenje i drugih iz kuće? Ja kažem, pa i moje. Aha. Jer smo mi kao bili dobro, znaš, aha, kao, pa to kao vi, kako mi je rekao ono... Izopačeni. Izopačeni, kao, znaš. To i meni je rekao. Čovek je patološki lažov. U smisli priča u sekundi. Da, ne znam da si gledala... U sekundi. Izokrene i realnost. Čovek je oženjen, a posle kad se smuvao, onda to nije brak, nego to je van... Znaš, bro, oni su isti. Znaš, ali nije to po toj kući svi pričaju razlike među brak i vanče. Ali to hoćeš da ti kažem koja je razlika. Papir. Pravna forma. Da. Da sutra kada ti sada rodiš dete... Imaš određena prava? Ne, moraš da dodajde, imaš nebitno, možeš da dokažeš dete vrlo lako. Nekad je to bilo teško dokazivo. Da kada si u braku moraš, imaš... onaj automatski izvod iz matične knjige venčanih, pa imaš kad ti se rodi dete odmah izvod iz matične knjige rođenih, nema priznavanja, razumeš me? Te neke pravne forme, ne znam šta još. Što ti u principu sutra kad se razvodiš samo otežava. Da. Strašno. Lašana, to sad sve dobiješ u bolnici. Jel da? Sad smo povezani sa, ja kad sam dobio Alekseja, ne moraš više niš uopšte da ga prijaviš. Stvarno? Sve odmah, sad kod nas u bolnici završaš. Kako je to dobro. Tako napravljeno, sad javiš. Mi smo imali mesec dana rok, ono, znaš? Ajdeš uopšteno pa da mu daš ime, pa da. Imaš potvrdu.